Ljudi, imate ovo, danas snimamo agar.io, evo ga. Nisam igricu igrao odavno, či meni uopšte ne baguje kompjuter. Zašto? Jer mi je ovo nov, full, ne baguje uopšte. Te sve je bilo, ali malo ko mene u pravost, sve trebalo, sve. Samo nas PC, to sam ne mogu da koristim. Džaba. Džabe stokanje. Jedan, dva. Bežimo od njega. Naravno, kad budemo još neki ogledanje, možda i smažemo. Možda, evo ga. I naš je. Tako ga Japan juri me. Pobegnut ćemo, mi ćemo njemu da pobegnemo 100%. Je brzo. Dođi vamo mali da ti dam bombu. Ti nećeš mi ga sagoriš tamo. Nećeš ga ti kažem. Ti si besporazan, ne? Opa, bebe. Jedno ga vidiš šta je ono. Ujebim ti dete u pičku. Ujebim ti dete, vidiš šta je ovdje. Pičku lepo materiju kira sve. Opa, mali. Damn, hoćeš stinks. Crni, Crni, šta ću raditi? Stani, dete ti poljubim. Stani. Opa, aha. Vidite sad kako ću ja njega lajeme. Sad malo da se to skrabuti. On će možda man da juri ljaču ga jebe. Da se spojim, začekat ću. Evo ga, jedan deo. I ne beš se šta nikada neću gledati. Evo ga ja, stani, ja. Treba da dođi ti dam bombonu, ja. Je, sam malo pojed mene. Zimuš se, ja. Dođi games. Ako ne vidite, on je games. Tako bi. Ti venti nisam izumiš. Evo ga. Opa, dobre. Glesa, opa. Ja. Sad mi pojene. Ojče nam je pojene. Možda se to. Sad ništa je sigurno. Ovdje prevodnika sprka sa mnom. Moram da gledam i u kameru i u kompjuteru. Malo teško to za mene. No, ne znam kako da nametnem. Op. Samo malo. Pojeli smo. Da li je to moguće? Da li je moguće? Opa, Facebook. Svet. Facebook dođi. Montelego. Znači dajte, volim što više da dobijem subscribe-a. I od Teodore, i od Boška, i od Lukića. Subscribe-ujte. Da je moguće. Sad ću sviram jure. I da, to ste morali to raditi. Gledajte se na ovom, sad će da se razlaja i bit će da ih pojene. Gledajte samo Boška. Ćao.